Mislim da apsolutno ne vodimo uopšte računa o herojima, zato što vodimo računa, odnosno nameću nam se kao heroji i kao centri pažnje ljudi, ponovo da kažem, mediokritet. Znači, to je neka opšta zakonitost da nekako mediokriteti vladaju i onda se znate, neki netalentovani ili slabo talentovani ljudi dođu u žižu i ostanu u toj žiži javnosti, ali pravi neki heroji, talenti koji urade nešto i koji nemaju taj neki ni sistem, PR, ni nemaju tu podršku i neko ko radi nešto ozbiljno, on stvarno nema vremena da se bavi plasiranjem tih vesti u novinama i da ima, a nažalost je najveći kriterijum je šta je komercijalno, tako da ako je nešto vulgarno, komercijalno, onda će to biti mnogo više u žiži, a nešto što je kvalitetno i postiže negde neki uspeh, ali jednostavno nije samo po sebi, neće privući 3 miliona ljudi, jednostavno će biti negde sa strane, tako da sažmem, uopšte ne poštujemo naše heroje i ne... Mislim, meni posebno smeta promena imena ulica i to mi je apsolutno jedna... jer se to dešava stalno, posle svake neke revolucije, manje ili veće. To je apsolutno nepoštovanje heroja i pisanje neke druge istorije. Neka ostane ta ulica kako je nazvana, to je svedočanstvo o nama, o tom vremenu. Nećemo mi ništa ispraviti tu našu istoriju ako se ona sad izbriše. Ali je to uporno, svaka nova vlast menja i onda ne možemo očekivati ni da će neko sutra zadržati te heroje. Ne možeš jednostavno očekivati ako su ti heroji se brišu i pišu novi, konstantno ne možeš očekivati da će tvoje vreme biti poštovano od sledeće vlasti i generacije. Tako da mi je to apsolutno, i sad ovaj moj film koji radim se dosta bavi tim nekim, baš tom temom heroja, odsustvo heroja, ko su danas, koji nam je odnos prema tim herojima i kako jedno društvo koje se to tako nekako, ja mislim, zaglavilo u nekom vakumu između izbrisanih heroja i nedostatka novih heroja, kojih apsolutno nema, nekih, da kažem, zvaničnih, jer nam je neodređena prošlost, nemamo određeni stav, ne znamo ko su bili loši, ko dobri momci, tako da je sve, tako da se dosta bavim time, to mi je jedna vrlo ovako važna, u zadnjih 2 godine važna u stvari jedna tema, uopšte tako to, herojstvo, mitologija, jako važno, mislim, kad sam bio mali, to kad sam spomenuo te partizane i to, oni su tada bili važeći heroji. I naravno smo se mi negde i šalili i izrugivali tome, ali si imao kome, čak i da se podsmevaš, ne znam, zato što je to bilo negde preterano. Nažalost, sad čak nemaš ni toga, nemaš ni kome, ni tim nekim mitologijama i herojima, nemaš čak ni to, vrlo je jedan opšti raspad u tom smislu, nažalost. A je li imate heroja u tom vašem novom filmu? Pa imam jednog tako heroja koji je postaje heroj na jedini mogući način u mom svetu danas, u našoj okruženju,
na jedan tako ironičan način. Zato što je takvo vreme i takvi uslovi da on negde sledi tu svoju viziju i negde na kraju, da kažemo ironično, postane heroj. Pa ponekad čujem tako i kao i od vas i od nekih da eto jedan mali malecki film koji je nekako narastao i eto došao do nekih i uspeha i nečega. Jeste nešto možda uradio u smislu neke eto nade da nešto može da se uradi bez ogromnih ili čak i velikih sredstava. Ne bih išao toliko daleko da kažem da je sad to herojski ili da me bilo ko video kao heroja, više kao neki eto inspirativan primer, ali mislim heroj za mene ipak je nešto veće od toga, mislim nešto što je dublje. Drago mi je naravno da su ljudima nešto što sam napravio, na kraju kraja nisam napravio to sam, nego sa ostalim ljudima nešto što smo napravili da je nekom inspirativno, ali volao bi da sam heroj svoje dece, da sam nekako, da me vide kao heroj. Ne znam, pa mislim danas mnogo više nego ikad pre su heroji potrebni. Upravo zbog toga što je cela konstrukcija kulture zasnovana na vladavini, vulgarnosti, najprizemnijih mogućih efekata kako bi se privukli ljudi, tako da da ljudi, mislim, iskonski opet će prepoznati kada neko dođe i istakne se nečim što je čisto i iskreno. Mislim da nije, ja nisam bio ovde, ali sećam se, nisam vidio fotografije, mislim da to je bilo jedan primer kada je premijer Đinđić ubijen i kada je tolika masa ljudi izašla, a kritikovali su ga puno i optuživali su samo dan, dva pre toga, ali kad se to desilo, to je bio neki, eto, kažem, i prepoznavanje nečega, neke iskrene namere nekoga koji je slagao se ljudi ili ne, i živeo to i radio to što je živeo, što mu je na kraju rizik taj toga što je uradio i dao je život na kraju krajeva. Tako da su ljudi to iskonski prepoznali, a danas mislim da bi opet to prepoznali. Mislim da nam treba heroj više nego ikada. Mislim da smo u očajnom položaju što se tiče ljudi koji ćemo da gledamo i nekako da verujemo. Mislim da je zato Novak Đoković. Mislim, ja se ne sećam, a dugo pamtim da i Iko, mislim, on je apsolutno jedan fenomen koliko ljudi oni u njega veruju. Baš zato što je on, što smo toliko lišeni heroja, tako da je jedan sportski heroj apsolutno postao, a ne sportski, nego jedan heroj u svim oblastima. Zamenio je sve, samo zbog toga što je apsolutno očaj i siromaštvo u herojima i u herojstvu. Tako da treba nam još jedno 100. Bar još jedan, pa malo da nas digne i da kažemo, eto, vidiš, moguće je, isplati se rad, isplati se upornost, neko ko je kultura na kraju krajeva nije.
Pa mislim, divna je akcija i stvarno ljudi i posetioci, svi mi treba da i tražimo heroje tu blizu oko nas. Mislim, meni je isto, svaki dan prolazim, stanujem u Višnjiću i prolazim pored jedne stanice gde se skupljaju plastične flaše i to je centar za decu ometenu u razvoju i to oni skupljaju te flaše i recikliraju. To je meni isto nešto, ti ljudi koji rade s tom decom i odraslim ometenim u razvoju i ne samo da im pomažu, nego i čiste ovaj naš prljavi grad. To je meni, na primer, herojsko delo, jer oni nikad neće doći na neku naslovnu stranu, niti će neko ih se setiti, a vidim ih svaki dan to rade. Niko ne zna o njima, eto. Tako da, eto, oni su moji heroji, možda oni iz onog drugog, trećeg pitanja, ali neko koga možemo da nađemo. Svi imamo tako neke ljude koji se trude, eto, da urade nešto što vjerojatno je vrlo malo i sitno, ali opet je na neki način i veliko. I da pomognemo da se nekako izdignemo. Dobro, hvala.